izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine. Vi ste prethodnoj sednici usvojili taj izveštaj za nekih prvih 6 meseci godine, ovde za period od 1.1. do 30.9.2017. Da, to je jedna zakonska obaveza koja ide tromesečno, šestomesečno, devetomesečno i na kraju ima završni račun za celu godinu. Znači, to je jedna praksa koja je sad zakonska praksa koja se mora odraditi i uraditi jednostavno. Mislim da tu nema nekih posebnih pitanja ni da bude, jer to je period koji je za nama. Tu se prikazuju sredstva koliko su potrošena, kako su potrošena i tako dalje i tako dalje. Mislim da tu nema nikakve spornosti, da će to da prođe bez problema. Naredne tačke koje slede u okviru ovog dnevnog reda obično su tačke sa kojima smo se susretali, to je opštinski putevi, nekategorisani putevi. Ova tačka malo izaziva kod nas interesovanje, odluka o određivanju zona i najopremljenije zone na teritoriji grada. O čemu se tu radi? Poreska uprava, odnosno zakon o porezivanju, sigurno mora da razluči centar grada, koji je i najopremljeniji, bilo gde, pa i kod nas, i zatim rubne delove tog istog grada. Znači, nije ista cena kvadrata, primjer, navodim zemljišta u Prčevcu i, recimo, u centru grada. Znači, to je i, prema tome se i porez razlikuje. Upravo to je suština ovoga. Znači, poreska uprava je zonirala, pa kaže, ko živi u centru grada, ima stan, ovo, ono, i sve ono što je oporezivo i što se oporezuje, bit će nešto skuplje u odnosu na neku periferiju ovog grada. Da li se to odnosi na sledeću godinu ili je to neka priprema za kasnije? To je već za sledeću godinu koja, pa ona je bila i do sada. Samo uvek se taj zakon dopunjuje, menja i tako dalje, ali suštinski on je uvek isti. Znači, to zoniranje mora da postoji. Recimo, sada napravimo kuću, da li nam je kuća vredna u, primjer, u Tanaska Rajići isto ili je ovde u centru? Jasno, jasno. Ovde je sigurno vrednija, jer su mogućnosti veće ovde. To je jedini razlog. Što se tiče strategije bezbednosti i saobraćaja, da li se to donosi na godišnjem nivou ili je to malo duže? Na godišnjem nivou se odnosi, vidjet ćemo sve što tu piše, ali još nisam ni pročitao, da budem iskren, ali mislim da je ono standardno što, šta bi to sve trebalo da uradimo, na što treba da odredimo pažnju da stavimo, da bi taj saobraćaj bio, odnosno i učesnici svi u saobraćaju bili bezbedni. To je suština svega. Odluka o opštinskim i nekategorisanim putevima. Isto je to, slično ovome, znači tu prvo nabrajamo koje se puteve imao, gde imao, šta smo ih radili, da li smo obrađivali te puteve, nasipali ili ovo ili ono, znači da li smo ljudima omogućili prilaz do tih njihovih parcela, nekategorisani putevi se podrazumevaju i akarski putevi, znači da li je sve to, gde još treba i tako da i tako da. Saglasnost na izmenu programa poslovanja javnog preduzeća vodovod i kanalizacije kao javnog preduzeća za planiranje. Pa oni imaju neka sredstva koja su bila opredeljena za opremanje nečega, ne znam sad, i sad ove godine već to je kasno, pa će da ta sredstva da prenamene, da uzimaju cisterne i ne znam neke kamione i tako dalje. Znači samo se vrši prenamene. Isto je to i kod javnog preduzeća direkcije, isto je to i kod njih, isto imate tu u jednu tačku, to je to otprilike, a imate i tačku razrešenja i imenovanja, gde obično vidjet ćemo, imamo imenovanje direktora, gde su po nekom redu prošli konkursi i tako dalje, i sad oni, njihovi odbori su to doneli zaključke i sad to Skupština na neki način treba da verifikuje.